Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi moji pratioci, gledatelji, hejteri, šta god, sve odjednom, znači svi ste dobrodošli na ovaj kanal. Ovdje smo da bi pričali o filmovima, je li tako? Ako se ne varam, odgledao sam mnogo filmova i mnogo serije, to je ono o čemu želim da pričam sa vama odmah na ovom početku. Razmišljam se da samo malkice promenim svoj kanal. Već sam ga dosta puta menjao i već sam ga dosta promenio i došli smo do nečega što se meni jako dopada i mislim da i treba ovako. Tu smo kako bi pričali o filmu Thunderbolts ili ti New Avengers. Mnogo mi se dopao film, međutim, pre nego što počnem o tome i o toj recenziji mojoj, o tom filmu, ovako, pošto i vi koji me pratite, vas 270-oro, znate da ja imam dve vrste epizoda na mom kanalu. U pitanju je ili recenzija nekoga filma, ili gledanje trailera i reakcija na sam trailer zajedno sa vama. Moram da vam kažem da bih hteo malo da proširim svoj asortiman. Hteo bih da imam ukupno 5 različitih tema na ovom kanalu. Ranije na početku sam radio, i to je mnogo dobro prolazilo kod vas, mislim da se to vama svidelo dosta, jer pregledi govore upravo to o čemu ja sada pričam. U pitanju je lista mesečnih filmova. Znači, vama se to svidelo, svaki mesec izbacujem top 5 filmova za taj neki mesec. Pa sam razmišljao da to uradim za ovu godinu, izbacit ću nekoliko epizoda gde ćete moći da vidite trailer dok ja pričam o tom filmu. Dosta sam i gledao, većinu moram priznati da nisam, što nije sporno, mogu da uradim to, posle da radim ekstra recenziju na taj film. Međutim, kao što sam i rekao, već imam tema recenzija filmova, to jest pričam o tom nekom filmu i dajem ocenu, zatim gledanje trailera i reakcija na iste. Zatim, kao što sam rekao, treća tema biće, to jest vraćanje te teme koja je bila inače na mom kanalu, je izbacivanje 5 top filmova za svaki mesec. Zatim sam dosta dugo razmišljao o tome. Nažalost, naša domaća kinematografija nije kao što je nekada bila. I želim da počnem sa tim klasicima. Tako da ću ubaciti pod brojem 4 domaća kinematografija, tako da će to biti 4. tematika na mom kanalu koja će se vrteti iznova i iznova. I 5. tematika je verovatno jedna od mojih omiljenih, u pitanju su vesti iz sveta filma, što verujem da će se svima vama svideti. Tu ću da pričam naravno o svim zanimljivostima iz sveta filma, a naravno najviše o onome šta se sprema da izađe, kada, ko će da glumi, koje glumce smo ispratili na onaj svet, to mislim da je isto jako bitno, jer ti neki nama dragi glumci su možda ulepšali detinjstvo ili neki dejt, ili čak šta više druženje sa porodicom ispred malih ekrana, koji više nisu tako mali. Mislim, 75 sola, 85 sola, to već... Da. Kao što sam i rekao, znači 5 tema, od toga 2 su bile uvek tu, uvek učestale, jednu vraćamo iz mrtvih, da tako kažemo, i ove 2 su ostale nove, tako da počet ću sa klasicima, što se tiče domaće kinematografije, počet ću sa klasicima. Zašto? Zato što smatram da ova domaća mlada publika nije upoznata sa tim starijim, kultnim i kvalitetnim filmima koje danas ne možemo da vidimo u našoj domaćoj kinematografiji, nažalost. Polako ćemo prelaziti na ove nove filmove koji se vrte, jel tako? I primetio sam da, naravno, pošto radim za domaće tržište, to jest za naše ljude, a ne za ove strance, sve vaše ideje, želje i čestitke i pozdrave napišite dole u komentaru ispod ovog videa i bacite subscribe, bacite jedan like ili ako imate više kanala bacite više lajkova, stvarno bi mi trebalo to. A sada da počnemo sa onim što sam najavio odmah na početku i kao što kaže sam naslov, jel tako, u pitanju su Thunderbolts ili New Avengers. Znači, kao što sam rekao, New Avengers, iznenađenje koje su na premijeri
pokazali ti glumci koji su glumili u filmu The Thunderbolts. Ko su Thunderbolts? Thunderbolts su jednostavno loši likovi, nešto kao Suicide Squad u DC univerzumu ili u DC kući. Sad ovde u Marvelu oni se zovu Thunderbolts. I to su svi ovi zli u jednom timu koji pokušavaju da razreše te neke zločine i da spasu svet, jel? Iako su prethodno želeli da ga unište. Sad, ono što je zanimljivo jeste da su se ovi anti-heroji ili ti super zlikovci, kako već, pretvorili u superheroje. Film nije ono što očekujemo ili ti što očekujete. Tako da, jednostavno preporučujem da ga gledate sa klincima, devojkom, sa vašim prijateljima. Zabavan je, ima jako dobrih scena, početak je malo dibili, onako ovako, ali posle se radnja mnogo dobro razvija i širi i dobijamo te neke nove Avengers-e, to tek kasnije saznajemo na kraju filma, reći ću vam i kako, ali ajde da krenemo sa početnim nekim likovima. Recimo, tu je ova plavuša, koja je inače sestra Nataše Romanoff ili ti Black Widow. To je mala plava, inače trailer će ići tu negde, jel? Pa ćete moći da gledate zajedno sa mnom trailer. Da, ona je u stvari, pa nije baš ni zlikovac, ali ona je plaćeni ubica. Gledali ste je u par serija, par različitih filmova što se tiče Marvelovih filmova. Videli smo je tu zajedno sa učenicom od Hawkeye-a, da, tako ona serija Hawkeye, gde ona mala postaje štićenica Hawkeye-a i on je pokazuje i uči je kako, šta, gde. Tu se pojavljuje sestra Nataše Romanoff, čije ime ja ne mogu sad trenutno da se setim, ali veoma zanimljiv lik. Ja kad sam je prvi put video u Black Widow filmu, zaljubio sam se u nju. Stvarno lepa cura. I da, dobra glumica, stvarno radi koliko sam ja video i čitao negde 60-70% svojih akcionih scena, znači dublera sve manje. Zatim tu imamo ruskog Kapetana Ameriku, nije Kapetan Amerika, Kapetan Russia, jel? Koji smo već videli u Black Widow filmu. Imamo, ako se ne varam, imamo i ovog fake Kapetan Ameriku, što ja volim da kažem, super serum, kao što je primio Captain America, ali Captain America pravi, Chris Evans kojeg je glumio Steve Rogers, on je drugačije poprimio taj serum. Sad, ovaj drugi lik, gledali smo ga u seriji Falcon i Bucky. Znači, u toj seriji je bio Kapetan Amerika, što kažem da je fake, a u stvari isto primio serum, samo što je bio je loš, otišao malo na tamnu stranu i to je ono što ga čini drugačijim od Steve Rogersa. Zatim tu imamo The Ghost, jako dobar lik, ženska koja može prolazi kroz zidove, nestaje i to ne može da radi jako dugo, ali jako brutalna moć. Oni se svi skupljaju i naravno tu se isto zadesi i Bucky ili ti Winter Soldier. Zimski vojnik, jako brutalan lik, jedan od omiljenih meni, barem. Inače, ova ekipa se sastoji više od tih nekih super vojnika, ako ste primetili. Niko nema neke drugačije moći, neke posebne. I oni nekako prolaze kroz to neko upoznavanje tako što žele da ubiju jedan drugoga u stvari, jel tako? To je ono početna neka scena gde Jelena u stvari želi da napreduje u toj svojoj karijeri plaćenog ubice, jel? I naravno, taj tim skupi niko drugi nego nikako ne, nije Nick Fury, to je Valentina. Valentina, ona riba koja je obučena u poslovnom modelu, jel, koja je mnogo agresivna i veoma direktna i jako zla. Mislim, barem tako izgleda zla. Ona je u komiku, to jest u komik stripovima dosta zla, uopšte nije dobra neka osoba i da prikupi dobre i loše superheroje ili ti kako već zlikovce oko sebe kako bi mogla da ih iskoristi. U svakom slučaju, ona to radi sada i sa ovim timom. I ona nagovori da se The Ghost ili ti duh, taj fake Captain America, što ja volim da ga zovem, Walker, tako nešto se preziva u filmu,
Jelena i Taskmaster da se pobiju međusobno u jednom vojnom odeljenju, to jest u jednoj vojnoj ustanovi. Međutim, ona njima ne kaže da ih ona sve unajmila da se oni pobiju međusobno, nego jednostavno im daje onako one dosije i kao, ovu osobu treba da ubiješ i odu tamo, nađu se, vide jedno drugo i kreću jedan na drugog, znači klanje je u pitanju. Taskmaster me iznenadio što je tu, u stvari, umesto da glumi muška osoba, Taskmaster glumi jedna jako dobra glumica koja je imala možda 5 minuta slave u celom filmu, možda ni 5 minuta, tako da je neću baš nešto ni spomenuti, ali mogu da kažem da je odradila svoju svrhu, jer ona je bila jedna od glavnih negativaca u filmu Black Widow, za koju sam ja mislio da je u stvari poginula, ali ne, ona je i dalje živa, ali su je ubili. I verujem da su to uradili, su primetili da su fanovi veoma ljuti zato što je Taskmaster žensko, umesto da bude muško. Inače, Taskmaster ima jako dobru moć, a to je da kopira borilačke veštine iste sekunde kada stupi u kontakt sa tom nekom osobom, to je tim nekim superherojem. Ne samo borilačke veštine, nego i način razmišljanja i šta ja znam. Znači, jako dobar kopir mašina u stvari. Biva ubijen, to mu ne pomogne, ili ti, to joj ne pomogne. I verujem da će se pojaviti neki Taskmaster koji je u stvari lik. I verujem da će veoma uticati na film i na neke određene borbe u bliskoj budućnosti u Marvel univerzumu. Sad, ono što se meni dopalo jeste, oni se svi tu pronalaze, počinje klanje, međutim, oni nekako shvataju da im je sve to nameštaljka. Kada ubiju Taskmaster? A tu se pojavlja neki lik. I taj lik uopšte nije mu jasno o čemu se radi. What the fuck, šta je ovo? Šta ću ja tu? Jelena ga vidi i pokušava jednostavno da ga zaštiti. Zašto? Iz nekog razloga, ja verovatno mislim zato što je ona ipak dobra osoba, dobra duša, jel? I ona to čini, gde primećujemo i vidimo da se njegov lik polako sve više i više razvija i lepi za ostale učesnike ovoga filma, to jest za ostale likove u filmu, bilo to na pozitivan ili negativan način. Međutim, desi se jedan trenutak gde njega dodirne Jelena, jer ona je bila onesvešćena i on je nju nekako dotako i ušao je u snove i video je njene mračne tajne, to jest ono što nju najviše muči. Isto to se desi i sa Walkerom ili tim fake Captain Americom i tako dalje, gde oni na kraju u stvari saznaju da su se oni našli u jednom vojnom objektu koji je isto jednim delom bila laboratorija koja je eksperimentisala na ljudska bića tako što su pokušavali da daju te neke specijalne super serume, jel? Međutim, taj super serum na svakoga deluje drugačije i ovaj lik je jedini koji je preživeo. U stvari su mislili za njega da je umro. U stvari on u jednom trenutku jeste preminuo od toga, ali se nekako vratio iz mrtvih, taj serum ga je vratio. Međutim, on je depresivan, on ima neke svoje probleme u svojoj glavi, izgubio je dosta toga u životu, bio je isto narkoman i to mu je bio način da zaradi novac za drogu, jel? U pitanju je Sentry. Sentry je nešto kao Superman, koji može bukvalno sve, ali ima i psihičke moći. Znači, psihički je veoma kao što sam i rekao, ulazi u snove, može da zaustavi, pa da kažem, ne vreme, ali, pa da, tako nešto, tako reći, jel? Veoma je jak, veoma je brz, u jednom trenutku je zao, jer ima tu svoju jaku tamnu stranu, u jednom trenutku je dobar i nešto kao tempirana bomba, jel? On u sebi ima tu neku prazninu, zove se praznina The Void, jer Jelena mu je tako objasnila kako treba da se bori protiv tog nečega što je zlo u njemu, a ona je to nazvala The Void. I otuda, eto, njemu ta neka inspiracija za ime The Void. Međutim, Valentina zloća, jel, dolazi kasnije do
samoga Sentrija i psihički pokušava da ga preokrene, da bude na njenoj strani, sluša samo njega, međutim ona mu kao postavi neku bombu negde u glavi, ne znam ti nija šta već. I to sve tako ide, gde se oni bore kasnije protiv njega, međutim to nije glavna scena, borba protiv njega, protiv Sentrija. I to mi je mnogo zanimljivo i to mi se mnogo dopalo u filmu, što to nije glavna tematika filma u stvari, nego je glavna tematika filma gde su svi oni psihički nestabilne osobe. Zato su i stavili sve same super vojnike, to jest vojnike koji su dobili super serum ili ti plaćene ubice, osim The Ghost. The Ghost nema super serum u sebi, ali je isto tako jedna vrsta eksperimenta, ta ženska, jel? I mnogo mi se dopalo to, moram da vam kažem, što jednostavno imamo tog nekog lika, kao što je Sentry, koji je psihički nestabilan, i imamo ove ostale koji su isto tako psihički nestabilni i veoma dobro se razumeju i prate vođstvo Jelene, iako je tu Baki i ruski supervojnik, ipak oni prate vođstvo Jelene, jer ona pokušava da im objasni da njemu samo treba pomoć, da on nije neko ko je zao. Ali on je svoju moć pokazao, to je ta njegova tamna strana, kada je jednostavno lik lebdi, crnje, sijaju samo oči i samo sa rukom, cak, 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 jednog po jednog pretvara u senku, nestaju ljudi, nema ih. Gde Jelena odluči da uđe u tu senku i da uđe u taj svet, u The Void. Gde to urade posle kasnije i ostali idu za njom kako bi ih spasili sve, jer od The Void, od praznine se ne može pobeći i tu onda oni kreću borbu psihičku zajedno sa njim, to je sa Sentryjem, to je sa likom koji još uvek ne zna ko je on i izgubljen je u celoj toj priči. Ovo je više jedan duboko umni film nego što je akcioni. I mnogo mi se dopada i jako mi se sviđa gde oni kasnije naravno tog dečka dovedu do tog trenutka gde on dođe sebi, izgubi to, ne izgubi, ali jednostavno pritaji se od tog zla, jel tako, to je pobegne od njega, suočava se sa svojim strahovima i problemima, jer se oni nalaze u njegovom umu, jel tako, i oni vide o čemu on sve razmišlja, kakav je život imao i šta je sve prošao. I ono što mi se dopada, na kraju Valentina kao, oh no, kao, i oni trče da je uhvate, da je razbiju, brate, u svoj toj ruševini u New Yorku, jel tako, da bi na kraju, dok prolaze kroz, ne znam ja, kao fora neke zajebancije, najlon, nešto gde ona pobegla, tu neku ciradu, šta je već, izlaze ispred gomilu novinara, gde Valentina stoji ispred mikrofona i objavljuje da su oni novi Avengersi. Gde je Jelena prilazi šapuće nuvo, sad si naša. Sad ćemo da te... I ono što se meni najviše sviđa jeste gde su oni proglašeni kao novim Avengersima, jel? Sam Wilson, The Falcon ili ti novi Captain America, je jako ljut na to, njega ne vidimo u filmu, ali Bucky priča sa Jelenom i Jelena kaže, jesi pričao sa Samom, a on je protiv toga zato što on ima svoj tim Avengersa, baš me zanima koji će biti njegov tim Avengersa, još uvek ne znamo ništa, 100%, ali znamo da Sam Wilson ne želi da oni budu Avengersi i da oni ne mogu da budu Avengersi, jer Sam Wilson ima pravo na ime, gde onda ruski super vojnik dolazi i kaže, hej, ajde da budemo Avengers sa Z. To mi je mnogo cool bilo i ima tu mnogo dobrih stvari. Ne znam da se sećate da sam pričao u epizodi o Fantastičnoj četvorci, kako ja mislim, pošto film još nije izašao, ja mislim da će taj brod, njihov svemirski, da prođe kroz neki portal i ući će u našu realnost. Zato što videli ste u kakvom svetu oni u stvari žive, u kakvom svetu su oni superheroji, u nekoj prošlosti, nešto kao, nešto staromodno, to je neki skroz drugi univerzum, totalno. I moja ideja je bila da će oni proći kroz taj neki portal i doći će na našu planetu. Gde se to u stvari, ja stvarno, znači baš sam mnogo happy što sam to pogodio, što sam bio u pravu,
gde mi vidimo da se odjednom dešava neka uzbuna, jel? I ovi New Avengers, novi Avengersi su na nogama i kao čemu se radi i vide jednostavno video kako letelica pada, to jest ulazi u atmosferu u našu atmosferu planete Zemlje i pada i letelica mi je bila mnogo poznata, nisam skontao odmah ko je, šta je i onda se vidi broj 4 na njoj i onda rekao, da, fantastična četvorka, tako da ja sam imao pravo i mnogo sam happy što sam pogodio i obožavam to što će se desiti, znači došli su na našu planetu, to jest u naš svet, u naš univerzum i sada ćemo da imamo fantastičnu četvorku. Eto, to je ono o čemu se radi, vidi, ja sam od 5 zvezdica 5. Znači, meni se ovo svidelo, zato što ja sam dosta duboko u toj priči što se tiče Marvel filmova i serije, ako nisam baš sve od A do Š odgledao, što se tiče serije su me malo šklj, ali trudim se da pratim to i veoma sam sretan što će konačno doći sudar novih superheroja, kao što su fantastična četvorka, Keanu Reeves definitivno će biti Ghost Rider, jedan od mojih omiljenih likova, što ja to obožavam, jedva čekam da vidim. Imamo Crvenog Hulka, Sam Wilson je novi Captain America, tu je Bucky Barnes ponovo sa metalnom rukom, tu je, sve je tu. I naravno, imat ćemo X-mene, dolaze stari X-meni koji će biti zamenjeni novima, tako da ostajte uz moj kanal, sve ću vam to objasniti. A što se tiče ovog filma, znači 5 zvezdica od 5. Ja sam mnogo uživao i mnogo sam, stvarno sam ludilo. Film, preporučujem ga u svakome slučaju. Bacite like, bacite subscribe, srce vam ljubim da ste mi živi i zdravi, ostavite komentar, kao što sam i rekao na početku ovog videa i vidimo se u sledećoj epizodi. Peace out!